On je bio moj san, što je bio užasan. Svi pogledajte moju novu pesmu i lajkujte i zapratite se. Svi pogledajte moju pesmu, lajkujte i zapratite se. Moja pesma je kratka, ali najbolja. Svi lajkujte i zapratite moju novu pesmu. Moja pesma je najbolja, je baš totalna. I kažem, svi zapratite se na moju novu pesmu. Lajkujte na moju novu pesmu. Svi lajkujte na moju pesmu. Like, subscribe. Ako vam je bilo dole, stisnite to i zapratili ste se. Like. Svi se zapratite.